koliko je ovo važan moment. Toga je svestan i režim. Toga je svestan Aleksandar Vučić. Ja ću vam samo, evo slušali smo primere iz prosvete i primere konačno iz EPS-a, iz Kolubare, kako se sve dramatično ubrzava u degradaciji svega onoga čemu mi težimo. Ja ću vam reći, na primjer, na univerzitetu. Ja imam osjećaj da će u narednih nekoliko meseci da se dese toliko strašne promene, koje će naravno biti reverzibilne jednog dana kada mi oteramo ove s vlasti, ali u međuvremenu ćemo i visoko školstvo i univerzitet će vrlo nastradati. Videli smo šta se desilo, rasturanje Filozofskog fakulteta u Nišu. To se isto sprema i za fakultete u Beogradu, univerzitete u Beogradu. Postoje tendencije da se i Filozofski fakultet u Beogradu na sličan način rasturi. Znam za još dve situacije pravljenja dva nova fakulteta u okviru univerziteta u Beogradu. I vi vidite da ovaj režim pravi svoje paralelne institucije, univerzitetske paralelne institucije, kao prestao da postoji. To im je tendencija. Njima ne treba univerzitet koji nije pod njihovom šapom. Njima ne trebaju profesori koji nisu podanici. Sada su krenuli u direktni obračun sa univerzitetom. To znaju studenti, to znamo mi sa univerziteta, ali znate i svi vi. Osjećamo da je njima pamet potpuno neprijateljska kategorija, neprijateljska vrednost. Protiv toga se oni bore. Dakle, ja apelujem na to da ne zaboravimo gde smo, da ne zaboravimo da je ovo presudni trenutak. Studenti sada uče, ali već 1. novembra ćemo se naći u Novom Sadu u ogromnom broju. Mnogo profesora će ići peške sa studentima do Novog Sada. Znamo da je važno da se taj plamen koji gori ponovo razbukta. Bez toga plašim se da ćemo zaboraviti ove dostignuća na kojima sada stojimo. Dakle, imajte na umu, studentski pokret koji je pobudio narodni bunt, opšte narodni bunt, je jedina snaga koja može da se suprotstavi ovom režimu. Studentsku listu sastavljaju studenti na najdemokratskiji mogući način. Imali su kandidovanja, imali su podrobnu analizu biografije, intervjue, selekciju kandidata. Možda nam se neki kandidati neće dopasti. Nekima jedni, nekima drugi. Ali ono što neće biti sporno jeste da su to ljudi sa biografijama i ekspertizama iz različitih oblasti. To je potpuno drugačije od onoga kako se prave partijske liste, gde ne znate imena i ne znate ko su ljudi na tim listama. Dakle, ono što hoću da kažem, mislim da ćemo prvi put dobiti kandidate koji imaju iza sebe karijere i dela. Naravno, bilo je takvih i na stranačkim listama, ali ovo će biti lista sastavljena od takvih ljudi, sa integritetom i od struke. To nam treba u ovom trenutku. Ako nemamo takve ljude, ostaćemo u ovom brlogu kao i do sada i živeti u svinjcu koji nam je napravio Aleksandar Vučić. Zbog toga je važno da svi politički akteri stanu iza studentske liste. Zbog toga je važno da se svi posvete kreiranju referendumske atmosfere, jer ovo je biti ili ne biti. Došli smo do prelomne tačke kada ćemo ili pobediti ili ćemo se vratiti u mračno doba. I opet ponavljam, režim ubrzava degradaciju svega. Ubrzava degradaciju škola, univerziteta,
svega što može. Ova država je privatizovana država. Ja je često zovem Milenijum Srbija, jer iza svakog posla stoji Milenijum tim. Imaju paralelne institute, Goša i druge, sad ne mogu da se setim, Jaroslav Černi, imaju paralelne bolnice, ambulante, ja sam čak videla Milenijum minerski tim, minerski. Dakle, zaista sada pravim paralelne škole. Samo ćemo se jednog dana probuditi i shvatiti da je izvršena kontrarevolucija, da je ova država privatna država. To moramo da zaustavimo. Već su daleko odmakli u privatizaciji države. Ovo što je ostalo moramo odbraniti, a nakon toga i povratiti ono što nam je ukradeno. Ja vas samo pozivam da ostanete uz studente čvrsto. Sve zamerke koje imate, imamo ih svi, posebno politički akteri koji, žao mi je što to moram reći, trude se da probuše studentsku listu. Moramo apsolutno razumeti o čemu se ovde radi. Biti je ili ne biti. Dakle, stojimo u studente, imamo poverenja u program koji pišu, ne pišu da sami, opet eksperti to rade sa njima. Dakle, meni se čini da ćemo dobiti nešto najbolje od onoga što nam sada se nudi i već dugo nismo imali ovakvu priliku. Dakle, molim vas, studenti su tu i mi smo tu uz njih, iza njih, ispred njih kada treba, da to su nasilne akcije, kada se nasilje primenjuje prema njima. Ja vas pozivam, isturimo se mi, matori, ispred, to je takođe važno. Dakle, učinimo sve, moramo da zbijemo redove. To je osnovna stvar koju moramo imati na umu. Sada smo zajedno, svi smo u istom loncu, to moramo da razumemo i ja potpuno shvatam da nama nema nazad i da ćemo zbog toga pobediti. Hvala vam. Da li možda neko ima pitanje za profesora? Ako budete imali kasnije, ona će biti sa nama još neko vreme. Hvala.